Ja sam Krstić Marko, radim u restoranu Koktel bar restoran Josefin i došao sam dobro da se zezam. Imam 25 godina. Kao razmišljam šta sam uradio. Ovim poslom se bavim možda nekih 7 godina. Vino sam se zaljubio još od malih nogu. Tradicionalnom metodom. Utisci su neverovatni, jako dobro takmičenje, s obzirom da sam bio prvi i onda sam probio taj led, bilo mi je onako malo i frkica, ali imao sam ono što vi, imao sam priliku da vidim kako ste vi uradili i mogu vam reći da je ovo bilo fenomenalno i da će biti mrtva trka ko će pobediti i jedva čekam da vidim šta će bude. Ja moram da dodam samo da je finale možda bilo najlakše, zato što smo se već upustili, nemamo šta da izgubimo, svako bi se zahvalio cijelom udruženju someljera Vojvodine, odnosno Srbije, na odličnoj organizaciji, tako da neka najbolji pobedi. Tako je, slažem se da i što se tiče organizacije bilo je jako zanimljivo. Kolege su odlične i stvarno neka najbolji pobedi, a mislim da smo svi pobednici kada smo do ovde došli i u veliki uspeh i radujemo se da i narednim godinama bude isto. Ovo je tek početak za nas. Ovo je tek početak, tako je. I da će ovim takmičenjem da oživimo zapravo te autohtone sorte i da će početi sve više i više. Generalno mi postajemo sada ambasadori naših sorti i vinarstva u Srbiji. I treba da promovišemo to i u Beogradu i van Beograda. Hvala još jednom. Hvala. Idemo na prvo. Marko, čestitam! Neverovatno iskustvo, energija, fenomenalna, jako neizvesno ko će pobediti. Realno smo sva trojica pobednici, jer razlika u 0,3 boda između prvo 3 mesta, videlo se odmah da smo svi jako dobri i osjećaj je neverovatan i drago mi je baš da sam učestvovao na ovom takmičenju. Mislim, ovo je samo malo smo zagrebali zapravo celu tu sliku somelijerstva i tih takmičenja, tako da je ovo jedan dobar početak. Nadamo se će biti mnogo još takmičenja, da možda učestvujemo, ako Bog daje da pobeđujemo. Tako da, eto, šta imam drugo da kažem. Šaljem pozdrave svima koji su ulagali vreme i trud u mene, a ima mnogo ljudi i bez njih ne bi uspeo. Tako da, hvala vam puno.